Svako od nas ima planove, svako od nas kreira svoju budućnost i verovatno nije slučajno što se ja danas bavim rešavanju problema romske zajednice. U ljudskoj prirodi je da se stidimo i sramimo, međutim kod Roma, a pogotovo kod Romkinja, to je izraženije. Pripadnici romske nacionalne zajednice, zašto bi glasali za mene? Pa glasili bi zato što ispred sebe imaju neko ko će se boriti za ljudska i romska prava. Ja predstavljam romsku zajednicu, jer ko će bolje poznavati svoju zajednicu nego mi sami. Znate onu našu čuvenu poslovnicu, sir gadnom ne veruje. Jer zaista ako kroz nešto niste prošli, ne možete to ni da osjetite, a ni da verujete u tako nešto.